Da li se takmičimo u crtanju sa kamermanom? Ja sam najbolji slikar, ima da pobedim. Nema šanse, ja ću biti pobednik. Kamermane, prvi crtež ješeg repa. Ja ću prvi. Kamermane, šta misliš? Kako bi tačno trebala izgledaša repica? Ovako? Jel misliš da ovo je okej oblik? Dobar. I ovako. Kida, jel da? Dobar. Ma ne može bolje. E sad, ovdje možda pojačaš brač da bude veći. Aha. Vidiš, znači samo gledaj kako ja radim da ti posle znaš. Jer imaš samo 2 minuta i 30 sekundi, vidiš ovo gore, to ti je vreme. Dobro. I ne smiješ da probiješ vreme, moraš tačno u toku vreme da nacrteš sve što treba. Jer inače, nećeš da stigneš. Ja sam pravi umetnik, mene ne treba ubrzavati. Kako se ti, vrate, pravi umetnik, si lud. Sad ćemo da nacrtamo ovdje ovako kao, ove, kako se to zove? Nije peršun, nego znaš da svaka šegrepica ima travke ovdje gore. E, ja ću to sada nacrtati ovako da izgleda malo lepše. E, ja ću nacrtati njoj oči i usta i osim samo 2 minuta, oh my god, moram da požem. Ljudi, vi ne zaboravite da ocenjujete svaki naš crtež u komentarima od 1 do 10. Znači morat ćete ovaj kad ja završim da ocenite, kao i sve ostale što budemo crtali. I cilj je da vidimo šta vi kažete, da li ćemo mi zapravo biti dobri ili ne. Moraš da dodaš teksturu u drugoj nijansi, naravno. Ma daj, nemoj da me smrdaš. Malo onako da ima kao one linijice, razumeš, kad izvučeš iz zemlje onako. Okej, misliš da to izgleda ovako nešto? To. Pa malo samo druga nijansa naranđasta onako. Ovako samo ta male linijice da napravim. Kao, ma ne, idu ovako. Nemoj da me smaraš kamerone, što pričaš, ja ću izgubiti sad. Hoću da ovaj nacrtam oči i usta, to mi je cilj. Imam samo još minut, ljudi, to je mali problem. Bukvalno imam samo još minut. Tako da nacrtat ćemo i oči ovde, okej. Okay. Nacrtat ćemo i usta dole crvena, ajde moram da požurim. Samo još minut i 20 sekundi. Kamerone, što misliš, šta će mi glasati, kako će mi oceniti, šta misliš? Ja bi to ocenio loše. Zašto? A ne znam, baš onako nekako izgleda tek prosečno. Što izgleda prosečno, imam još minut i 10 sekundi. Ne, znači da je bar zube, ajde. Ne, ne, nema zubi. To je zapravo da, imaće zube, upravo si. Definitivno će imati zube, samo ne znam kako da nacrtam crnu boju ovdje. Evo ga, crna. Je malo smešno. Znaš te, izgleda kao utvara. Jes, malo je strašno. Ono iz mojih snova juri me ovako sam grepa. Da, ovo je bukvalno što grepa koja te juri. Malo je kre zuba. A kako drugačije da izgleda? Pa ne, sam malo si to da mi skupiš te zube. On mora protezu da nosi. Kamermane, kako strašno izgleda. Ispali su joj zubi. Brate, kako strašno izgleda, je li moguće? Ne, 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 obrvice. Ovo te proždere. Ovo je najstrašnija šegrepa ikad. Kamermane, šta je ovo? Ne znam. Okej, ja ću kliknuti submit. Gotovi crtež. Ja ne mogu da verujem, ja se bojim. Okej, da vidimo. Kamermane, moramo biti iskreni. Dakle, ocenjujemo sada ovu gospođu. E, vidiš, ima i zemlju. Užas, meni je ovo užas. Dve zvezdice. Ajde. Slažemo. Ma jedna bre, šta dve? E, ta izgleda zanimljivo. Kako je dobra. Da nema konkurencija, nemoj stavio i trojku. Trojku, a? Ma da. Ja bi iskreno stavio 5, ali 3. 3 jer želim ja da pobedim, ljudi, ali mislim da neće pobediti, to je problem. Ovo je boje, ja sad ne mogu da glasam za sebe, očigledno. Koliko je strašno. Pojedete kroz ekran. Ja se bojim ovoga. Kako sam tako strašno uspio da nacrtam? Ne znam. Šta je ovo, lubenica? E, oceni je dobro, pa onda razumiješ. Ma kakvi jedna zvezdica. Nema šanse da pobedi. Jedna zvezdica, ovo je užasno, kamerman, ovo mi se nikako ne sviđa. Što ovdje piše Nikola, mrkva, šta piše gore? Ne, Moki, nema pojma, dobit će jednu zemlicu. To je na nekom jeziku. Jedna zemlicu, moja za sad ISKR, možda druga najbolja. Šta je ovo, rate, pizza. Ja sam sve stavio jednu zvezdicu. Ti najgori. Ja sam najgori. I da vidimo, pobednik je, da vidimo, da vidimo, da vidimo. Nisi ni u prva tri. Nisam ni u prva tri. Tako je, kamermane, ne mogu da verujem. Okej, sada je tvoj red. Ubedo najružnije. Sada je tvoj red za crtanje. Dobit ćeš temu gore. Spring. Kao šta, proleće? Proleće. Aha. Okej, moraš da crtaš proleće. A ja ne znam čime to sad crta. E, sve ću ti objasniti. Klikni na to, to ti je za crtanje. Sad ovdje biraš boje. Aha, okej. Znači, ovdje ti biraš veličinu i to ti je sve. Dobro, e, ja ću sad prvo ovako. A ovdje biraš nijansu. A, joj, kako komplikovano. Ajde, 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 brzo. Ajde, ako prvo da nacrtamo, Pa treba će ti puno, uzmi veći braš, požuri, imaš samo 2 minuta. A dobro, imam ja vremena, ne žurim ja nigde. A moraš se jako potruditi. Znači, kamermane, moraš se jako, jako potruditi, jer vidio si koliko ljudi dobro crtaju. Jesam, jesam. Tako je. Veliki pozdrav za Lidžana, kom je stigao novi duks. Ti ga sada možete poručiti na Rockfam Shopu. Gde moj? Kamermane, dobit ćeš ti, stani. Pošaljite mi vaše slike kao Lidžan. On je sada preko tvoje pace, kamermane, čisto da znaš. Aha. Jer nema gde drugde da stane. I takođe, ovaj duks, kada se ugase svetla, sija, ako niste znali. Tako da trkite brzo na shop i uzmite ga dok još možete. E, a sad razmišljam da... A neću, ajde, dobro. I sad ću da uzmem ovde plavu. Dobro. Pa ćemo da nacrtamo reku.
Reku? Reku. Šta si ti, Bob Ross, ne razumem. Molim? On ne zna ni ko je to. Ne zna ko je. E, uzet ćemo sad nekako svetlo žutu. Dobro. Ovako kao za sunčan dan, razumem. A ne, nebo je zapravo plavo. Nebo ti je plavo, ali si napravio plavu reku. Nema veze, napravit ćemo neko baš jako svetlo. Jau, šta ti radiš, imaš bukvalno još 2 minuta, ovako požuri! Ovako jako svetlo. Ma imam ja vremena, nigde ja ne žurim. Pa previše ti vremena. Čekaj, treba za to crtanje. Čekaj, stani, i ovdje ćemo da napravimo oblake. Ljudi, znate koliko će njemu trebati za ovo? Razumeš, i mogu jedan plavi oblak. Ovo neće biti loše što je najveće. Uf, ovo je baš predaman. Karman je užasan si, ja ne mogu da verujem. Ma ja sam... Izgleda vidi kao da ima oči, razumeš? Dobro, ajde požuri, imaš jako malo vremena. I sad mi treba još cvetić. Imaš još minut i 41 sekundu. Pa nigde ja ne žurim, razumeš? To ako oni žure, ja ne žurim. Ja ne mogu da verujem, pa dobit ćeš tajnu ocenu. Ma neću, gledaj sad ovo. Ma kako nećeš, takmičimo se u crtanju, bre, ti kao da se takmičiš u najružnijem crtanju. Dobro. Ne možeš gledati u poruke sad. I stavit ćemo ovako jedan cvetić. Wow, kamermane. Zamisli ovo. Ja ne mogu da vjerujem šta ja gledam. Ovo je užasno. Imam ja još vremena koliko hoćeš. Imaš još minuti 20 sekundi. Hoćeš mu dodati neke senke, stavit ću mu žuto. Nešto. Ma ne. Gde? Tu, u sred, ono, razumeš? Za pčelicu da ima da jede. E, nacrtaj pčelicu. E, ne, i hoću gore jedno sunce ovako. Aha, ajde, nacrtaj ga. Čekaj. Kao dete od 2 godine, tako sam ja crtao sunce u vrtiću. Ajde, će uti odlično. Ja sam još crtao one krake i usta i nos. E, isto tako. Fali i meni, da, da, da. Čekaj, evo ga, ima. I stani, ne znam da mi se smeje o... Ne, nikako. Ili ovo. Ne, sunce, neka se sunce. Smeje sunce. Evo stavit ćemo ovako neku malo tamniju. Dobro. I stavit ćemo ovaj manji braš. Evo ljudi, gle, on ima 40 sekundi. Ja, gle, kako se smeje sunce kiselo. Gle, kako se... Ajde, to je zubato sunce, to je u novembru. A proleće. Ne znam da mu nacrtam nosić, Maja. Nemoj nosić. Ne, samo ćemo još malo detalje ovdje od trave. Evo ovako i ovako. Stavi tamniju zelenu, veruj mi. Neću, evo ovako, samo malo. A nemoj tako ovako crtati travu, veruj mi, ovako kao linijice. Aj, super, ajde. Ne, tako mi je baš ružno kamerom. A nije odlično, e, sad neka plava ovdje za talas. Pa nacrtao sam talas, sad se ne razlikuju talasi od trave. Super je, to je to, ja bi ga predao, e, ovo ti je pobednički, aj sad se ti i ja kladim ove pobedničke. Misliš da pobeđuješ? Ma ovo pobednički. Ocenite ga svi sad dole u komentarima. Ostavite lajk ako mislite da ja bolje crtam. Ne, ostavite lajk ako mislite da ja bolje crtam. Ti nemaš pojma. E, ocenjuj. Gle na šta liči, ma ovo je jedno. Realno 3 zvezdice. Ma šta je to? Ja bih dao 3. Realno ne, lepo je, 23 cveta. A nije, cveta, brate, šara. Baš mu je onako... Dobro, osjećam se kao umetnik, komentariš. Šta? Je, ovo? Ma daj 0, bre. Ma ovaj se... Izgubio sam vama. Zavisi kad pobedi sad ovaj. Šta je ovo? Šta? To je pokušaj nekog drveta. Zašta je to? Ovo ti je ono za vađenje ice creama. Moguće. Za vađenje sladoleda. Da. Da, kašika. Sve rekao, vađenje ice cream. Zamisli, ej, ono zube vadnje. Aaaa, jesi vidio da je moje najbolje? Nekomu će biti još najbolje, ne mogu, ako pobediš kamermane, ja ću poludeti. Dobijem 100 eura, hvala. Za sad je kamerman definitivno najbolje nacrtao. Ajmo dalje, da vidimo. Evo ga, najbolje, najbolje. Moje sunce koje se smeje. Dobra, bukvalno je najbolje, ja ne mogu da verujem. Nema, sve, pa super, ako to je ti pobediš, ja ću poludeti. Još je bolje što su ostali bili loši i sad ćeš ti dobiti sigurno najviše zvezdica. To ti kažem, ovo izgleda to. E! E, ali neću to mi konkurenciju, ocenit ću ga sa jednim, razumeš? Ne može to, 2. Ne može, već je... Bar 2. Ne može, nemoj biti, brate, svinja. I kamermane, bio si peti, hahahaha. To je namešteno, gleda na što liče. Bio si peti, ne mogu da verujem. Daj, bukvalno prevara. Sad je moj red za crtanje i tema je nešto šareno. Znači, bukvalno samo reč šareno. Nacrtaj šarenu svinju. Zašto? E, može! Nacrtati šarenu svinju, sjajna ideja, kamermane. Počet ću sa crnom bojom, čisto da nacrtamo outline i onda ću preko toga crtati sve. Znači, e, ovako nešto, jel da? E, to je već... Sad je već ozbiljna svinja. Znači, moram da nacrtam šarenu svinju i to je sada moj cilj, zato što je bukvalno tema colorful, znači nešto šareno. Stavit ćemo ovdje kao roze, idemo ovdje sad roze ovako, okej, e... Svinja izgleda kao povraćka, bukvalno. Jes malo, izgleda kao povraćka, e, ali napravit ću rozi outline da deluje kao da je svinja, čisto da znaju ljudi. Zato što ovako ne izgleda kao ništa, bukvalno izgleda kao bljuvotina neka. Brzo, okej, to je to. Sad ću crnim da joj nacrtam sve to. Može. Dobit će oči koje će ići ovdje ovako i dobit će ovdje onu njušku kao njenu. A ona ima kao ono dva, kao ona i BMW. Kao šta, kamermane? Kao grill od BMW-a. Jeste, to jeste, tako da, ima dva kao grill od BMW-a. To ti kažem. Ne mogu da vjerujem, to će ići ovako. Evo, šarena svinja, ljudi. Pa da li je moglo bolje od ovoga? E, malo ti mršava ta svinja, ali ajde dobro. Jest malo mršava. Jest malo je na dijeti bila. Ali nema veze, 9 sekundi, ovo je vrat neki. I ljudi, što se mene tiče, možemo da završimo! To je pobednička svinja. 2 sekunde je ostalo i kraj! Imamo šaranu svinju, please, hoću da pobedim. Znači, hoću da pobedim, ja mislim da sam ja pogodio temu najbolje. Svi će stavljati samo boje. Evo vidiš, vidiš? Pa to ti kažem, samo to boje. Je ništa. Nula, bre. Kamerman je da ti ču...
Ovo uopšte nije šareno. Ovo izgleda ko... Ko smrt. Ne, ko ključ, brate, ono i... Ovo je pljuno, on je uzeo ovako i... I pljuno po svom radu. Ključ, brate, za auto, razumeš. Okej, ajmo dalje. Šta je ovo? E, pa to nije loše, baš slatko izgleda. Nemoj tri, nemoj tri! Pa tri! Nema šase. Ja već vidim njega kao pobeđa. Ma dve, bre, si lud. Ma nije. Dve, veruj mi. Evo ja! Evo je svinja, realno top izgleda. Ajde ljudi, budite iskreni. Budite iskreni, molim vas i ocenite u komentarima svinju. Napišite svinja dve tačke. Za svaki crtež napišite ime crteža dve tačke i vašu ocenu. Da vas vidim, svaki komentar hoću da vidim. To nije loše. Ovo stavljam 4 zvezdice. Realno. Možda i pobedi. Realno 4 zvezdice. Jeste, neki vulkan sa nekim grafacem. Ovo je, brate, duga, kakav vulkan. Gle Šrgre, ovo je promašio temu. Ovo je promašio temu potpuno što crtaš Šrgre. E, zato je možda bio. Pobedi zato što je jako lepo nacrtao. Daj, naći što je srce kao volimo s ako mi... Jako je lepo nacrtao, to mi se ne sviđa. I pobednici su, da vidimo, please. Aaaa, pobedio sam! Velik pobedio! Pobedio sam, vas kao... I sad ti rekao svinju da nacrtaš, sad ti rekao. Prva pobeda u videu, sad ti moraš da pobediš ako bi želeo da budemo dobro. To će biti teško. Lada sam bio prvi ljudi, ajmo svi jedi na pauz. Ma hvala vam stvarno puno. Ti sada crtaš temu Space. Svemir, ajde brzo, stavi sve crno, ja ću ti pomoći, nacrtaj planete, nacrtaj onako zvezdice, slušaj, mogu da ti pokažem, da, fill your canvas, confirm, ali moraš u boji koji izabereš, dakle uzmeš ovako, pa to ti kažem, nešto crnkasto, uzmeš crno i klikneš ovako, ali ne crno teget onako, hoćeš teget, hoću teget, tako, da ne bude skroz, da, aj sad molim te se jako potrudi, please, sad ćemo da uzemo odavde, nacrtaj planete, slušaj, nacrtaj ovako na pola planetu Zemlju, ovako na pola planetu Zemlju i onda gore male planetice, da ti to bude outline biti, ali stoji ti crna, stavi ovdje gore. Aha, i stavi neku plavu. To. Ja dobro. Ti pomožem dosta. E sad, nacrtaj na pola tako. Što neće da... Moraš crta. odatle. To ti je sad planeta Zemlja, kako si loše nacrtao. Ajde, super je. Dobro. Malo sad tu napravi malo kontinente sa zelenom, ali požurimo još sami minuta, ja ti puno istoči vreme. To super, stani. Kupit ćemo vreme za 30 sekundi ako budeš loš, znaš? Stvarno? Da, možda se kupiš plus 30, da. Wow. Tako, to, stavi tu još jedan kontinent, stavi sa strane još jedan, malo taj veći. Čekaj, ovdje i Aziju da dodamo i Afriku i Ameriku. Treba toliko sve. Da povežeš, jako loše. Jako super je, ne, odlično, ajde, neće dobro. Niko to gledati. Ovdje spoji, to me jako nervira. Dobro, i ajde. To. E sad gore crti neke druge planete, uzmi tipa žutu boju. Dobro. I nacrtaj tipa sunce tu. Ne, mogao bi ovdje sunce. Tako. Dobro. E, ja mogu bi Saturn jer on ima onaj onako... Nacrtaj ga. On ti je tipa malo naranđasti. Pa stavit ćemo ga u ovoj boji, ne bi. Nacrtaj to tako i sad sa belom nacrtaj krug. Ali da, sad ćete mu sa belom. To, kamermane, kako će biti dobro, možda pobediš. Kidaće. Nacrtaj Dexrock logo koji leti u vazduhu. E, mogao bi, ajde. To ću ti ja samo pomoći. Kamermane, evo ti, nacrtao sam ti logo. E, to je to, sad neke jako sitne tačkice, onako, za prostor. E, ali nemoj puno, nemoj jako puno, zašto ne, neće previše. Ne, to su druge zvezde, razumeš? Jasno, znam, samo nemoj previše. To. Dosta, mislim da si ga preterao možda. Nisam. Kako je dobro. Izgleda super, jako mi se dobro, pa ništa. E, možeš neki letići objekat. E, neku zvezdu padalicu. UFO. Ne, zvijezdu padalicu. Kida, pa ne, kida. Užasno je. Ona pada. Brka napuni ovako malo. Nebitno je, ajde sad, neće niko to da gleda. Dobro, hoćeš ti pomognem? Ajde. Da nacrtamo UFO ovdje. Imamo još 20 sekundi, ne znam da ću stići. Nacrtat ćemo jednog ovako ovdje i ovako gore. Evo ti ga. To. I stavi onako zelena tačkica da bude čisto sigurno unutra da ima zelena glava vanzemaljca. Ovako. To je dobre. To. Dobre, hoćemo da pustimo. Ja bi pustio. To je to. Vreme je za glasanje. Realno. Nije loše. Realno. Nije loše. 3 zvezdice, priznaj. Ajde, okej. Ubio nas je. Mora 5 zvezdica. A nemoj, daj 4, nemoj. 4, dobro. A mogu je još da dodati. A brate, jako, ovo je pobednik. A nije, ovo je bolje. Ovo je pobednik, kamerone, 100%. E, ovo je recimo sa jednom. Jedna zvezdica bez razmišljanja. Evo, to, baš izgleda dobro, ima i kontinente i vanzemaljce, sve ima. Realno 5. Please. A nećemo pobediti 100%, ovdje i prethodni je vrati bio baš. A nije, on je... Space, lik je napisao Space, jedna zvezdica. Najgore kad napišu, pa treba nacrtaj, nismo na srpskom, nego smo na likovnom. Taj voli baš planetu Zemlju, daj mu dve, dobar je, nije loše. A loše, brate. A nije loše, ajde, potrudi se. Dobro, dve, ajde. I pobednici su, please. Da!
Drugi ili treći? Jesmo drugi ili treći? 14, 13, 14, drugi. Drugi smo! Drugi! Ajmo, drugi! Pauz, bre, za malo! Drugi, bre, kako smo ušli u što sam? Aha. Kamermane, koliko lajkova za drugi deo takmičenja? 30.000. Ako bude 30.000 lajkova na ovom videu, snijemo drugi deo gdje se kamermane i ja takmičimo, svi kliknite ovo video gore i ne zaboravite na novi duks sada na Rockweb shopu.